Tog dana se ušunjao vetar sa ulice pravo na Binu. Prelistao krišom note da ne naruši tišinu, a onda naduvao gajde lagano i vešto i reče: publiko draga, sada ću da vam odsviram nešto. Opisao je svoju ljubav, prekrasnu vilu u gori, i ratara što Boga za sitnu rosu moli, i mobu što uz pesmu zrelo žito kosi, i devojku što momku biser svoje duše nosi. Zamolio je nebo da mu se spusti na grudi i anđela da mu u srcu skromnost i smernost probudi. Na kraju se poklonio: hvala, ulepšali ste mi veče. I kao prolećni lahor napolje uteče. I dok smo mi razmišljali, da nam se koncert samo smio. Neko reče: hej, pa to nije vetar, to je naš Trkulja bio. Trkulja bio. To nije vetar, to je naš Trkulja.